Pozdrav društvo, danas ima jednu zanimljivu pokaznu vežbu. Idemo opet u Rumuniju. Prošli put sam bio i nije bilo baš neko najbolje vreme, bilo je slabo naroda. Nadam se da će danas biti gužve i da ću nešto naći zanimljivo. Ima nekih 20 km od granice do Lovrina. Vidjet ću, nekad ću ići kolima, nekad ću ići biciklom i tako. Sad moram prvo da idem preko Žombolja da kupim vinjetu i onda posle toga pravac Lovrin. Evo nas na rumunskoj strani, nalazim se u Velikom Komušu ili Komoš Mare. Idem sad u Žombolj da kupim vinjetu i onda posle toga ću produžiti za Lovrin. Najviše me sad smara ovo što moram za vinjetu, a neću da se igram s time. Nije džabe postavljena ona kamera na graničnom prelazu, tako da neka kaže ko šta hoće. Vidjet ću ja jednom da uzem za godinu dana, da sam posle miran, da ne moram stalno da uzimam. Inače ja uzimam ovu od nedelju dana. Čuvajte se ovih kružnih prelaza, Rumunija je poznata po tim nesrećama. Sad samo da uzem tu vinjetu i pravac Lovrin. Sada ka Petrom benzinskoj pumpi, zato što tamo ima vinjeta. Inače vinjeta nije skupa, košta nekih 3 evra. 7 dana, možete i za godinu dana da uzmete i tako, šta vama odgovara. I evo je Petrom pumpa,
ne možete promašiti, dakle vodi vas glavni put kad idete prema Temišvaru. I ja ovdje uzimam vinjetu i tako. Evo, uzeo sam vinjetu, tako da mogu da nastavim put. Ništa, idemo sad za Lovrin. Da, evo, inače imam i prethodne, dakle ovo piše ovdje da mora da se čuva godinu dana nakon isteka, ne znam zašto, ali dobro. Nije mi niko tražio vinjetu od kako idem u Rumuniji, ali eto, ja imam za svaki slučaj. Evo, kao što možete vidjeti, 14 leja košta, to je neki 3 evra, tako da do 11. juna mi važi. Ništa, dosta priče da ja idem. Danas će biti toplo, tako da nadam se da cene neće biti tako tople, da će biti male. Mi sad idemo desno, dakle možete ovim putem i za Arad da idete. I tako. Kružni prelazi na sve strane. Idemo sad lijevo. I evo, izašli smo na rumunski autoban. Ima nekih 20 km od Žombolja do Lovrina. Ali šibaju ovi Rumuni. Našao sam parking mjesto i sad idem ka pijaci da vidim šta ima. Boga mi ima dosta naroda, tako da najvjerovatnije ću se zadržati. I evo nas na pijaci. Evo, kao što možete da vidite, dakle, ima svašta, evo čak i spomenike. Još samo slike fale. Da, ovo je deo najviše sa poljoprivrednim proizvodima, tako da, inače ja svake nedelje ovdje dolazim. Da, inače sad kod nas se održava vašar u Senti, ali nešto sam razmišljao da li da produžim, ali na kraju sam odlučio ovdje da lepše je ovdje. Pogledajte vi šta ovdje ima naroda.
Pogledajte vi ovo, molim se, ovo nema kod nas. Prelepo. Wow, kako pojačalo. Vidite ovu gitaru. Baš je ekstra. Sad znate zašto ja dolazim ovdje često. Tako da sam definitivno batalio Sentu, Novi Sad. Tako da će ovdje dolaziti. Evo, ovakav i ja imam bicikle, ovaj Mackenzie, i veoma sam zadovoljan. Ko je mašina? Bog te, ko da iz fabrike izašao. Vreme je da se ide kući, srećom ja sam našao meni nešto zanimljivo. Sad me najviše mrzi kad trebam da krenem kući, ali dobro. Vidjet ću ja da dođem opet sljedeće nedelje. Uglavnom, ovo za mene ne predstavlja nikakav problem, šta? 20 km ima od granice do Lovrina i tako da mogu i biciklom da dođem, nije mi nikakav problem. Evo mog Škodilaka. Dakle, uzeo sam ovaj solarni radio, nekih 80 leja, to je nekih 15 evra ili 2000 dinara. Dakle, radio je ekstra. Ima sve Bluetooth, ima za USB. Došlo vrijeme da idemo kući. Bilo je lijepo. Idem sad u neku prodavnicu da uzem nešto ladno. Trenutno smo u centru Gotloba. I dakle, to je ta prodavnica, magazin. Ovo kod nas u Kikindi nema i zbog ovoga najviše volim da dolazim. Dakle, ovo je Pepsi, Coca-Cola u staklenoj ambalaži. Gdje znate kako je mnogo lepše u ovoj staklenoj nego u onoj plastičnoj. Pa ništa da mi cugnemo u jednu. Evo, idemo sad u najbolju prodavnicu u Velikom Komušu ili Komuš Mare. Ovdje volim da pazarim i sad ćete vidjeti šta sam to lijepo pazario. Evo da vidite šta sam uzeo. Uzeo sam ovo rumunsko pivo, meni se sviđa. Ovu kafu koristim i veoma sam zadovoljan. Tako da uvijek se nađe nešto zanimljivo. To smo danas pazarili, a najviše mi se sviđa ovaj radio. Dakle, evo.
Lovrin, šta ja tražim ovdje? Zar ne bi trebalo da sam u Srbiji? Kao što možete da vidite, opet sam u Lovrinu i naravno uvijek se nađe nešto zanimljivo. Danas je bilo nešto malo naroda, ali vredi doći. Srećem, ja živim blizu i tako da ne predstavim problem. A da vidite šta sam sad upravo nabavio. Uzeo sam ovaj neki kao klubski sto, znači kombinacija drvo-staklo. Da, staklo je ovdje. Samo što nisam baš najbolje smestio, ali dobro. Nadam se da ću naći ovdje negdje kartona da ja ovo malo bolje zaštitim. Pa ništa. Pali biciklo i kući. Malo me namučio ovaj sto, kako se zove. Pita mene ovaj prodavac, treba pomoć. Ja rekao, to je moj problem, mogu ja. Boga mi, kad sam ga počeo nositi, onda sam posle skontao da ne mogu. Krenem, stanem, onda malo odmorim i srećem naišao sam na jednog dobrog čoveka iz Rumunije i on mi je pomogao i ja mu se zahvaljujem. Stvarno ne mogu da verujem. Nije tamo da uzem čak ni novac. Sad nešto da pazarim. Samo da ja nađem parking mesto i našao sam. Šnel. Da vidimo mi kakva situacija, se nešto razlupalo. Dobro, sve je u redu za sada. Sad vidit ćemo kad dođemo kući. Pali biciklo i kući. Evo, napokon smo došli da vidimo situacija. I evo ga, to je taj sto, dakle, baš lijepo izgleda. Negdje mi ispala ova gumica, ali dobro, to je najmanji problem. Srećom nije oštećen, vozio sam pažljivo i tako da. Eto, vidjeli ste ovu pokaznu vežbu, lijepo sam se proveo u Lovrinu, bio sam opet. Najviše mi se svidjelo to što sam nabavio ovaj radio. Dakle, ja sam gledao ovdje kod nas, sad je nedavno bio vašar u Bašaidu i nema ovakav radio. Dakle, ovo je solarni radio, može da radi na struju, može da radi na baterije i može da radi pomoću sunčeve svetlosti. On u sebi ima ugrađenu neku bateriju i tako da funkcioniše taj solarni panel.
Sviđa mi se ovaj stil, dakle to je kao neki starinski, ima za USB, možete i preko Bluetootha, ima i baterijsku lampu. I što je najvažnije, lepo hvata stanice. Dakle, ovo mu je kao neki solarni panel. Ovdje imamo otvor za kopču koju dobijamo uz njega, tako da možete da ga nosite. Mislim, meni se ne sviđa, jednostavno provučete ovdje i možete da ga nosite. Dobijamo i kabel za napajanje, da možete u struju da ga prikopčate. Se ovdje tako ušteka i to je to. Dakle, može da radi na izmenični napon 220 V, a može i na 110. Ovdje idu baterije, ovdje sa strane nam se priključuje USB, ovo je vjerovatno za neku memorijsku, ovdje nam je LED osvjetljenje, ovdje za neizmenični napon. Pa da vi vidite ovo čudo kako funkcioniše. I naravno ima Bluetooth. Ovako se uključuje radio. Lepo vata Rumune. Ovo je na području AM, to jest za duge talase, ima za FM, AM i S sve. Sada ćemo stavimo na FM. godine. Veoma je glasan, kupio sam ga za 80 leja, mada tražio je 85. To je nekih skoro 2000 dinara ili 15 evra. Ovo su specifikacije radija. Imamo u nekolikoj varijanti, tako da na vama je izbor. Nabavio sam i ovu gamersku tastaturu, dakle može da menja osvjetljenje. Žičana tastatura i sada mi se slaže sa mišem i tako da je veoma moćna i brutalna. I naravno nabavio sam je za male pare. Tražio je 40 leja. Kada je čuo da smo iz Srbije, onda nam je spustio za 35 leja. Da ne verujete. I mom komšiji se isto svidjela ova tastatura. Mada ja sam na prvi pogled bio ubeđen da je ova tastatura neispravna, međutim tastatura je ispravna. Kod nas ovakva tastatura košta najmanje 10-15 evra, a ovo jedva i 900 dinara. Dakle, možemo da isključimo osvjetljenje, možemo da izaberemo da li ćemo ovu kombinaciju, da li ćemo ovu ili ovu. Kupio sam i ovaj sto, dakle to je kao neki klubski sto, kombinacija drvo staklo, veoma mi se sviđa. Nažalost izgubio sam negde gumicu, tako da moram ovo sad da rešim i to što pre da ne bi oštetio staklo, a inače sto je veoma moćan. Oduševljen sam ovom pijecom i sviđa mi se da idem u Lovrin i kako stvari stoje, izgleda ću se ja tamo preseliti.
Prvi put kad sam išao sa prijateljem u Lovrinu, bio sam ubeđen, rekao ovo je bez veze, sigurno je skupo, žali Bože što idemo, bolje da smo otišli u Novi Sad. Ali kad smo došli, onda sam ja shvatio koliko ima sati. I onda mi je bilo žao što nisam promenio dinare u leje i tako da sam tog puta otišao praznih ruku, ali zato sledećeg puta sam ja došao i pazario sam. Nedavno sam bio i sa komšijom i njemu se isto svidelo i tako da će i on isto ići u Lovrin. Uvek nađem nešto zanimljivo, dakle, kada sam išao sa komšijom, onda sam uzeo ovu tastaturu. Najviše mi se svidelo to što je prodavac bio oduševljen, pitao nas odakle smo, mi kažemo from Serbia i onda on spustio cenu, tražio je 40 leje za tastaturu i onda kad je čuo da smo iz Srbije, onda je spustio na 35. Kao da nam je čitao misli, da želimo da se cenkamo. I bilo je lepo, srećan čovjek je pošten, dakle tastatura je ispravna. Pa sam onda sledećeg puta kupio ovaj radio i šta sam tu, da, piće i kafu, to uvek mora da se kupi, sviđa mi se njihova kafa, a sviđa mi se i ono Coca-Cola i Pepsi u staklenoj ambalaži. Najviše mi se sviđa što sam kupio ovaj klupski sto, dakle idealno će poslužiti tako za snimanje klipova i da se malo opustim uz nekako ladno piće. Nije na prodaj, niti će se prodavati. Sad, možda kod nas i košta jeftinije, ali morate nekad da povučete i potez, tako da ne možete samo čekati i da gledate kada će se ukazati prilika. Srećom nisam imao nikakvih problema prilikom transporta, jas da ga nisam najbolje upakovao, ali nije se raspao. Najviše sam oduševljen onim Rumunom što mi je pomogao, dakle skroz do kola mi je pomogao da prenesem, a inače i prodavac mi se nudio, ali ja sam ono rekao, to je moj problem i mogu, međutim nije. Nisam odmakao ni 10 metara, nosio sam u jednoj ruci staklo, u drugoj sam nosio taj drveni sto, to postolje i umorio sam se. I onda stani, odmori i tako. I srećan video je taj čovjek mene, on se ponudio i ja mu se zahvaljujem. Nadam se da ću ga opet videti i stvarno ne mogu da verujem. Nije bilo nikakvih problema na carini, dakle lepo sam sve prijavio, uvek šta god pazarim, prijavim i Rumunima i našima i tako da nema nikakvih problema. Jedva čekam sledeću nedelju da idem u Lovrin, ovog puta iću biciklom, srećan blizu je granice i tako da bit će super, samo da vreme posluži. Nadam se da ću naći nešto zanimljivo. Eto, videli ste šta ima od nadgrobnih spomenika do gitare. Za svakog se nađe po nešto. Tako da sam ja definitivno batalio Bašaid, Sentu i Novi Sad. Ovde mi se stvarno sviđa. I tako da ću ja dolaziti. I tako da to bi bilo to u ovoj pokaznoj vežbi i mi se vidimo u sledećim kulturnim i zabavnim aktivnostima. Veliki pozdrav!